Zdravo, dragi prijatelji! Hvala vam što ste ovdje. Ako želite da podržite naš rad, zapratite kanal i pritisnite zvonce. Puno nam znači. Danas spremamo nešto posebno. Jedan od onih bezvremenskih recepata naših baka, sočan kolač od višanja. Prvo pripremimo višnje i uklonimo koštice. Ako nemate aparat za vađenje koštica, pogledajte naš kratki video sa jednostavnim trikom. U činiju stavljamo 3 jajeta i 3 šoljice šećera. Pa sve to umutimo dok ne postane lepo penasto. Zatim dodamo 4 šoljice brašna, 1,5 šoljicu ulja, i 1 šoljicu mleka. Sve dobro izmešamo mikserom da dobijemo glatku i ujednačenu smesu. Tepsiju blago nauljimo i pospemo brašnom. Pa izlijemo pripremljeno testo. Preko rasporedimo pola do 1 kg očišćenih višanja ili neko drugo voće koje volite. Rernu zagrejemo na 200 stepeni i pečemo dok kolač ne dobije zlatnu boju i divan miris. Kad je gotovo, pospemo prah šećerom. Mi smo ovaj kolač pravili za posebnu priliku, 45 godina veridbe, pa smo ga dodatno ukrasili čokoladnim mrvicama. I tako, naš sočan i osvežavajući kolač od višanja je spreman. Prijatno, dragi prijatelji, uživajte! Hvala što ste gledali! Ostavite komentar, kliknite like i zapratite nas. Vaša podrška nam puno znači.